Ovih dana se radi jedan od najtežih poslova u kalemarstvu, a to je seča loze, odnosno podloge. Radi se u teškim uslovima po hladnom vremenu, a svaki prutić se seče ručno vinogradarskim makazama. To je mukotrpan posao. Sečenje loze sa matičnjaka na određenu dužinu, pa da se utrapi, pa treba da se iskalemi, Koliko košta jedan radnik koji seče lozu ovde celi dan? Pa ide se od dva dinara pa do dva i trijes. E, ne radi se po dnevnici nego se radi od komada? Od komada. Jedan komad, dva dinara i dvajes para. Ovo je samo podloga. A koliko, košta, podloga. koliko košta pelcar? Pelcar ide i do dinar i malo više. Koliko košta kalemar koji okalemi jednu tu lozu? Kalemar koji okalemi ručno ovu lozu košta 300 dinara po stotine. Mašinski idemo sada des, već 4-5 godina, kaleme već 5 godina mašinski, isplati se. Tu se smanjuje malo trošak proizvodnje, ali teško. S obzirom na neke stvari derivati, nafta, trake, parafin, prati derivate nafte, on je poskupeo, sve skupi. Kad sve to preračunate, što uložite, koliko bi jedan kalem trebao da košta da bi vam se isplatio? Bar 70 dinara. A on na tržištu košta? Upola pa sad... manje. On košta 40 dinara. Hoćete li kalemiti i dalje? Pa mi mora da radimo. Radna nas održava. Ovo je samo priprema za glavni posao koji će se obaviti u martu. O kalemi će se ručno ili mašinski nekoliko miliona loznih kalemova koji će se na jesen zasaditi u novim vinogradima kod nas i okolnim zemljama.